Vreme je da živimo i radimo na staroj adresi. Napredno, u budućnost u koju verujem. Čvarkov. Ali arhivatori ipak imamo neku reputaciju koju treba, da kažem, očuvati! Tako je, Đorđe! Čekaj, Đorđe! Ovo je ludilo, čekaj, Đorđe! Ovo je arhiva! Ovo je arhiva! Ovo je arhiva! Lagane! U pravcu kuhinje marševskim korakom. Pozdrav zastavi! Odšla zastava, Đoko, na Jarbolu je zastava, Đoko. Dale, Vokću! Banane, ja ovako jedem i jedem u špagi. Kaže, nemoj pućeti noge, na. Nemoj to da mi govoriš. Uđi u kuću, nemoj me gledati. Pa kad Žika dođe, ja spustim ovo na oči i kažem, napadni me nožom. O, nožom trči, ja ga blokiram. Gornja ruka dole, ajde napadni me nožom da vidiš. Napadni me nožom da vidiš. Ajde, napadni me nožom da vidiš. Dobro. Nemojte više, molim, sad stvarno preterujete više. Majke. Pa ne, ja znam da vi mislite da sam ja i poludebilan i da sam sporiji i sve, ali nemam 5 godina. Ne možete, mislim, malo me već ponižavate, evo ozbiljno. A vi ako mislite da ću ja da verujem u svaku tu vašu nenormalnu priču, mislim, malo ste ga preterali. Evo, stvarno vam kažem. Uz dužno poštovanje ja razumem, vi možda imate potrebu da u ovim godinama malo se istaknete, malo ne znam, nija šta. Ali molim vas, nemojte više. Previše, sad stvarno, mislim, nekad bude zanimljivo. Dobro, možda je Čika Đorđe sve to da ne kažem izmislio, jel? Možda je Čika Đorđe sve to da ne kažem laž? Pešadio, ne tugujte, već podignite glave na desno. Tamo iznad prozora, djevojačke oči plave. Vojnik Torbice Dragan Mirno!